Melisa, pogledaj šta je ispod tvog poklopca. Ti ćeš biti prva? Kao i obično. O, crvena paprika, kakav užas. To će biti jako ljuto. A šta je kod tebe? Hajde da proverimo. O, pa ja isto imam crvenu papriku. A Jill, ti ćeš prva probati? Šta? Ne, ti ćeš. Ne, ti. Ti. Hajde da odlučimo sve pošteno. Papir, kamen, makaze. Ko izgubi, taj će jesti prvi. Nerešeno. Pa šta je to? Jill, hajde onda zajedno da probamo. Istovremeno. Srećno. Kakav je ukus? Čekaj, to je predobro. Od mene čokoladna paprika, a Jill, kod tebe? Ne! Kod mene nije čokolada. Sve mi gori unutra. Jill, šta si uradila? Moja frizura je šminka i čokolada se istopila. A kako to? Izvini, Melisa, hoćeš da probaš papriku? Ne želim. Ali šta raditi s ovom čokoladom? O, mogu da je poližem? To je ukusno. Ups, izvinjavam se, to je posle paprike. Opravila sam šminku i opet sam lepa. Jill, pridrži. Sad ću da vidim šta je unutra. O, to je zlatna cipela. Imam puno takvih u garderobi. Dobro, da vidimo šta je kod mene. O, i kod mene je zlatna cipela. Ona izgleda jako lepo. Vidi, Melisa. Ali čija je čokoladna? Treba saznati. Pogledat ću bliže. O, kod mene je čokolada. Super. Baš ukusno. Jill, to je jako dobro. Najlepše što sam ikad jela. Eto, pojela sam celu cipelu. O, blago tebi. Je li kod mene čokolada? Sad ću da probam. U stvari ne. Ne liči na jestivu. Dobro, sad ću je staviti na nogu. Navući ću je. Padam! Ojuj. Jill, jesi živa? Nije li sve u redu? Šta je s tobom? Tako si lepa, Jill? Da, ja ličim na princezu. Kako super. Jel da, Melisa? O, princezo, tražio sam te ceo život. Ćao, princ, zovem se Melisa. A vi mene zanimate. Moje srce pripada princezi Jess. Hoćeš se udati za mene? O, kako si lep. Da, pristajem. O, ne. Vreme. O, ne. Sve se pretvorilo u bondevu. Možda će me princ i tako zavoleti. Ne, takva princeza mi ne treba. Ni ti isto ne odgovaraš. Idem dalje da tražim ljubav svog života. Melisa, dok ti pričaš, mogu li da skinem svoj poklopac? Super, hvala. Ajde da vidimo. O, pa to je šminka. Super, sad ću se našminkati. Što? Čekajte, šta je kod mene? I kod mene šminka? Ali da li je prava ili od čokolade? Sad ću proveriti. A Jill, hoće da budem prva? Odlično. Namazat ću usne. O, Jill, moja šminka je prava. A znači tvoje je jestiva. Možeš da jedeš. O, vrlo rado. Tako zanimljivo. Probat ću prvo karmin. Odvratno. Prevarila si me. Kod mene je prava šminka, a kod tebe čokolada. Hajde, jedi svoju šminku. To je bilo smešno. Rado ću pojesti svu svoju šminku. Wow, paleta je tako ukusna. Sviđa mi se. Divno. Došla mi ideja za prank. Sad ćete sve razumeti. Sačekajte. Šta je tamo crta, Jill? Hej, hajde, pokaži šta je tamo. Čudovište! Plašim se. Znala sam da će se uplašiti. Sad je sva čokolada moja. O, da, ovo je najbolja šala ikad. Svaka mi čast. Stani, ja ću prvo pogledati. O, dugme YouTube. Da li znate šta raditi sa njim? Sad ću vam pokazati. Pritisnite dugme za prati i zvonce. Ostanite sa nama. Melisa, probaj da staviš dugme ispod poklopca. Sigurno ćeš dobiti nešto. Hajde. O, upravo si. Sad ću da probam. Da vidim.
švaba, plašim se insekta, a moram zvati svog dečka. Dođi brže! Šta se desilo, draga? Jimmy, tu je buba švaba, spasi me! O, ja sam poludela i ja se plašim! Nemoj me zvati više! Ajoj, kakvi su to dečaci? Ja ću sve da sredim. Melisa, moraš je probati. Izvoli. Što? Buba švaba? O, ta čokolada, super! A ti odlazi odavde? Jill, a šta je kod tebe? Sad ću da vidim. O, živa buba švaba, tako je slatka. Zvaću te Kasper. Ne mogu da verujem, to je odvratno. Šta je, to su mi najbolji prijatelji. Imam puno buba švaba kući. O, znam, sad ću napraviti kuću za mog Kaspera. Napravit ću je od kartona. Eto, pogledajte. Zar to nije preslatko? Melisa, šta misliš? A dobro, znam da ne voliš mog druga. Nema veze. Ćao, Kasper. Napravila sam kuću za tebe. Dođi. O, nadam se da ćeš uživati. O, ona nije normalna. Ne mogu da verujem. Ju, nemoj da čačkaš nos. Da vidimo šta je spod poklopca. A riba? A sirova? Ne volim to. Ajde da vidimo šta je kod mene. O, ista riba. Ali ko je dobio čokoladnu? O, moja ima lep riblji miris. To je divno. Taman sam ogladnila. Sad ću zvati moju baku. Ona sigurno zna kako spremiti najlepšu ribu. Ćao, bako. O, čao, draga. O, je li to riba? Odlično. Sad ću je spremiti za tebe. Sad čekaj malo, dušo. Hvala, bako. Melisa, hoćeš da probaš? Čekaj. To nije Melisa. O, to je kartonska kopija. To nije u redu. Melisa, ne možeš da odeš. Hajde, izlazi odavde. Odmah. O, ipak me našla. Jill, ali neću da jedem ribu, ne podnosim je. Užasno je. Dobro, sad ću ukrasiti zlatom. Tako će barem postati lepa. Ne mogu da jedem ružnu hranu. O, to je druga stvar. Izgleda mnogo bolje. Dobro, sad ću probati. Izgleda sumnjivo. Ali šta da se radi? Čekajte! A to nije riba, to je čokolada! Neverovatno! Jill, pogledaj, to je čokolada! Zašto sam se plašila? O, a došla je baka i donela mi večeru. Jo, bako, najbolja si. Volim te. Hvala puno. A nema na čemu, dušo. Sad ću je probati. Jedva čekam. O, to zaista izgleda dobro. Da, znam. Sad ću je probati. Treba mi nož i viljuška. Odseći ću pače i probati ga. O, da. Najbolji ukus na svijetu. Baka sprema najbolju ribu. Neću jesti viljuškom, poješću sve rukama. Baš me briga. Jo, Jill tako lepo jede. Hoću ja? Jill, hoćeš mi dati? Ne, nemoj ni da me gledaš. Dobro, shvatila sam. Postala si divlja. Melisa, hoćeš opet da budeš prva? Hajde, skidaj poklopac. Hvala, sad ću. Što? Papir, olovke? I šta da radim sa tim? Jill, objasni mi. Melisa, šta ti je? Olovkama crtaju, šta ti nije jasno? Stvarno? Okej, sad ću da probam. Napisat ću naziv svog omiljenog kanala. A sad ću probati. To nije čokolada. To je pravi papir. Odvratno. Ej, šta mi se smeješ? Pogledaj, šta je kod tebe? Sigurna sam da sam dobila čokoladu. O, da, znala sam, blago meni. Rano se raduješ. Ko je rekao da je to čokolada? Probaj. Dobro, sad ćeš vidjeti. O, da, ja sam rekla. To je zaista čokolada, super. Baš mi se sviđa. A kakav je papir? Sad ću probati. Divno. Blago meni. Zašto ona stalno ima sreće? To nije fair. Hoću i ja da jedem. Imam ideju.
Sad ću nacrtati sebi nešto ukusno, na primjer kolač. Šta? Pretvorio se u pravi? Neverovatno! Jill, imam čarobne lovke, pogledaj! Neverovatno! Kolač je divan! Prava magija? Ozbiljno? Da i ja da probam. Pa ne, to je samo moje. A sad ću nacrtati još jedan kolač. Da vidimo. I op! Uspelo je! Ispao je čak i bolje od prethodnog. Probat ću. Divno. Melisa, daj meni, molim te. Ti možeš sam. Počinjemo novi izazov. Prava hrana protiv čokoladne. Šta to ima Vivian? To je torba, izgleda cool. Tracy, vidi, moja torba je čokoladna. Baš je super. Sad ću da je probam. Mnogo ukusno. Nikad nisam jela čokoladne torbice. Nisam znala da su tako ukusne. Divno. Čekajte, šta je unutra? Unutra je čokoladni labubu. Tako je sladak. Hoće da ga probam. Wow, on još ima i punjenje. Neverovatno. Oduševljena sam. Obožavam sve čokoladno. Blago tebi. A šta ja imam? Također torbu. Roze. Divno. Sad ću je probati. Ne, ona je prava. Čekajte. A šta je unutra? Wow. Labubu. Kako lep. Vidi. Ja imam živog labubu. Tako je sladak. Vidi ga. Ups, izgleda da labubu planira nestašlu. Devojke, pazite. Ne. Tracy, svo lice ti je iscrtano. A sad je labubu odlučio da zavitlava Vivian. Jadna. Kakav je labubu nestaško. I šarovan je sva lica, ali to čak i zabavno izgleda. Ne, kakav užas. Ma dajte, devojke, šta vam je? To je samo šala. Hajde, skidajte to kopce. Wow, torbica sa različitom kozmetikom. Izgleda da Tracy ima pravu kozmetiku. A Vivian je opet dobila čokoladnu. To će sigurno biti ukusno. Kakav miris, jedva čekam da probam. Da, čokolada je preukusna. Pitam se, da li ću moći da našminkam usne ovim karminom? Oho, kako velike čokoladne usne imam. Zanimljivo. Tracy, šta misliš? Kako ti se sviđa? Meni se sviđa što se ove usne mogu i pojesti. Prelepo. Ovdje je još i čokoladna paleta. Sad ću je otvoriti i probati. Baš je ukusna. Oduševljena sam. Ova kozmetika nije samo ukusna, nego i lepa. Ako želite čokoladni make-up, onda Vivian može da vam ga sredi. Pogledajte, ona čak ima i flašicu parfema od čokolade. To je cool. Dobro, hajde da vidimo šta ima Tracy. Vrlo rado. Sad ću da probam svoj karmin. Fuj, ne. Ni čokoladni užas. Pojela si pravi karmin, jako smešno. Okej, onda hajde da vidimo moju paletu. Wow, kako je lepa. Došla mi ideja. Vivian, hajde da te lepo našminkam. Hoćeš? Hajde. Pitam se, kakav make-up će Tracy uraditi Vivian? Za sada izgleda previše jako. Ona će sigurno biti u šoku od svog izgleda. Tracy, a da li ti sigurno nešto koristiš ovu šminku? Jesi završila? Jedva čekam da vidim kako izgleda. Gotovo, možeš da se pogledaš. Sad ću. Što? Mamice! Kakavo si čudovište napravilo od mene? Izgledam užasno. Tracy,
jako sam ljuta na tebe. Gotovo, pazi se. Sad ću da ti se osvetim. Uzet ću veći sunđer i sipati Nutellu na njega. Tako je. Tracy, hajde da ti napravim lepke. Izvoli, eto ti. A šta si uradila sa mnom? O ne, a moje lice je svo u čokoladi. Ej, prestani da me slikaš, dosta. Šta? Odlučili ste da se zamenite po klopcima? Okej. Hajde da vidimo šta će svako od vas dobiti. O, Tracy, šta je to? iPhone? On je sigurno čokoladni. Tracy, jesi srećna? Ja? Veoma. Miriše jako lepo. Jedva čekam da probam. Obožavam čokoladu. Upravo sam smislila šta da uradim sa čokoladnim telefonom. Stavit ću ga u čašu, a zatim istopiti uz pomoć fena. Da, tako je. Super! Ali to još nije sve. Posle ću dodati marshmallow. I sada to može da se popije. Ubacit ću slamku i probati. Topla čokolada. Šta može biti bolje? Blago tebi. Dobro, sad je moj red. Baš me zanima šta sam dobila. Ja imam iPhone. I na njemu je nacrtana čokolada. Sad ću ga probati. Ajuj, moj zubi. Znači da sam dobila pravi iPhone, ali ja hoću čokoladu. Jeste vidjeli? Ispao je Kit Kat. Prvi put se moja želja tako brzo ostvarila. Da, obožavam Kit Kat. Ali meni je tog malo, ne želim više. Tresem. Wow, Vivian, tu je cela planina Kit Kata. Tvoj iPhone sigurno nije običan. To je neka magija. Sad ću se sigurno nesti. Hoću i ja Kit Kat. Pozajmit ću telefon od Vivian. Mislim da neće biti protiv. Hajde. Što? Zašto ne radi? O ne, telefon se ispraznio. Tracy, izvoli. Ja ću ti dati Kit Kat. Mi smo ipak drugarice. Bož ti hvala. To je veoma lepo od tebe. Živeli. Super. Ovog puta su devojke odlučili da dignu po klopce istovremeno. Opa, rezanci, super. Tracy, ti sigurno imaš čokoladne rezance? Izgledaju cool. Ajde, probaj šta pre. Naravno. Čokoladni rezanci, to je tako ukusno. Hoću što pre da pojedem sve. Ješću rukama, baš me briga. Da, to je preukusno. Ne mogu da se zaustavim. A Vivian vidi, imam bradu od rezanaca. Baš cool, jel da? Da. Okej, pošto si ti sve pojela, sad je moj red. Ja imam obične rezance, ali sigurna sam da će mi se dopasti ukus. Probat ću. Da, super. Došla mi ideja kako lako i brzo da ohladim sve nudle. Koristit ću moj ručni ventilator. Šta? Ne! Sve odletelo? Dobro. Pokušat ću još jednom. Opet su odleteli. Viljuška je kriva za sve. Onda ću ohladiti nudle direktno u pakovanju. Ups. Tracy sigurno nije zadovoljna ovom situacijom. Kako si smiješna? Eto ti tvoje nudle, jedi. Šta ste ovog puta dobili? Ništa? Čudno, to je nemoguće. Probajte ponovo. Da, sad je uspjelo. Vi imate lubenice. Vivian, hajde, probaj svoju. Ne mogu. Moja lubenica je prevelika. Ali znam šta da radim. Razbit ću lubenicu. Da, koristit ću bejsbol palicu. Pogledajte, unutra su Malteser s bombone sa karamelom. Jedva čekam da probam. Da, jako mi se sviđa. Ovdje sve što toliko volim. Mogu to jesti non stop. Da, ja sam u slatkom raju. To je neverovatno. Da, presrećna sam. Ovo je najbolji dan u mom životu. I znate šta? Ovakva lubenica mi se sviđa mnogo više od prave.
Jao, to tako ukusno izgleda. Hoću i ja. Ali Vivian mi nikad neće dati svoju hranu. Baš je bezobrazna. Okej, nemam vremena da se ljutim. Moram probati svoju lubenicu. Odseći ću gornji deo. Uzet ću blender. A sada umutiti lubenicu unutra. I još malo i... To je to. Napravila sam koktel od lubenice. Ubacit ću slamku i probati ga. O, kako osvežava. Hoću i ja da probam. Daisy, hajde da se menjamo. Hajde, to je dobra ideja. Tvoj sok je super. I tvoj čokolad. Wow, to je Coca-Cola. Napišite u komentarima da li volite kolu. Naši heroje obožavaju. Hej, zašto se ne otvara? Jao, s ovom flašom definitivno nešto nije u redu. Možda da probam ovako. Jao, ništa ne radi. O ne, ovi zvukovi mi se ne dopadaju. Sva kola mi se prosula pravo u lice. Da, znam da izgledam smešno, ali bar je flaša otvorena. Prelepo. Je li to čokolada? Ne, to je samo za mene. Ova kola je stvarno čokoladna. Ekstra. Wow, unutra su M&M's bombone. Super. Sad ću razbiti flašu da izvadim sve bombone. Bam! O, da, kako zabavno. Dok niko ne gleda, mogu probati nekoliko bombona. Niko neće ni primetiti. Quentin, to su moje bombone. Daj mi ih. Sad ću ti zalepiti usta da mi ne uzimaš bombone. Čak i etiketa ti je stiva. O, da. Quentin, baš si smešan. Spreman si čak i etikete da pojedeš? Priznajem, i ja sam gladna. Dobro je što imam svoju flašu. Sad ću je probati. Tako se smešno trese. Zašto ne mogu da je zagrizem? A znam, pomoći će mi ovaj čekić iz Minecrafta. U Minecraftu može čak i kamen da razbije, a ovo je samo flaša. Oho, ovo su žele Coca-Cole. Cool. Wow, sad imam puno žele bombona. Sad ću ih probati. Prelepo, poslužite se, tu će biti dovoljno za nas sve. Baš ti hvala, Miley, ti si pravi prijatelj. To je nerealno. Wow, ovo je riba. A neko je imao sreće, a neko nije. Moja žele riba je tako zabavna. A ja imam čokoladnu ribu. Prelepo. A ja imam pravu ribu. Kako smrdi. Fuj, mrzim ribu. Quentin, ti počinješ? Lako. Prvo ću probati repić. Wow, to je ekstra. Došla mi je sjajna ideja. Mislim da moja ribica mora malo da pliva. Zato sam pripremio akvarijum i mleko. Prvo ću sipati malo mleka. A zatim ubaciti ribicu tamo. Opa! Plivaj, moja ribice, plivaj. Pogledajte. Riba je pretvorila mleko u čokoladno. I sada imam čokoladni koktel. Ovo definitivno treba probati. Wow, predobro. Sophie, sad ti. Konačno, moja žele riba tako lepo miriše. Ali moja riba se sigurno ne može rastopiti. U stvari, imam drugu ideju. Mogu da rastopim žele ribu, onda će postati tečna i ja ću je moći popiti. Ali neću to da radim, jer je moja ideja mnogo bolja. Pogledajte, riba je postala tečna. Sad ću je sipati u kalupe u obliku crva. Sad imam puno žele crva. Sa njima ću moći da upecam puno žele ribica. Zar to nije genijalno? Dakle, moj štab za pecanje je spreman. Odlično! Hajde, hvataj se! Uspelo je! Wow, pogledajte, uspelo je! Ovo je moja prva riba. Imam još puno žele crva. Sad ću uhvatiti još više riba. Wow, Sophie, svaka čast! Hvala ti, Quentine! Dakle, vreme je da probam. To je divno. Miley, možeš da probaš svoju ribu? Stvarno?
Iskreno, nemam želju. Miriše odvratno. Dobro, moram da se koncentrišem i da je probam. Da li je živa? Dobro, pustit ću te. Sigurna sam da nije htjela da je pojedem. O ne, moj čokoladni koktel. Sad u njemu pliva riba. Baš ti hvala, Miley. Fuj, to je odvratno. Sad mi ceo koktel smrdi na ribu. Kako ću ga popiti? Quentin, ne mogu da uživam u ribi dok plačeš. Uzmi jednu moju ribicu i smiri se. Tako si smešan. To je ukusno. Opa, to je pomfrit sa sosovima. Super. Da, to je sigurno veoma ukusno. Quentin. Miley, zašto me tako plašiš? Jesi normalna? Strašno se plašim vampira. Dakle, ja počinjam. Znam. Prebacit ću sav pomfrit u kutiju od Happy Meala, a zatim dodati sve sosove. Mislim da će to biti neverovatno ukusno. A sada treba to sve promešati. Odlično, može se probati. Oho, to izgleda baš cool. Probat ću prvo ovaj krompirić. O, da, magično. Sviđa mi se i kečap i beli luk. Ekstra. Ja hoću da probam. Quentine, prestani da buljiš u mene i jedi svoju hranu. Vrlo rado. Prvo ću probati čokoladni sos. Izgleda jako dobro. O, da. Magično. Obožavam čokoladu. Mislim, svi vole čokoladu. Da, ako je Quentin dobio čokoladu, ne može se zaustaviti. Dobro, ja ću probati svoj žele pomfrit. Hej! Ne mogu da zagrizam, zašto? Znam šta mi treba. Probat ću sosove. Stavili su mi puno slatkih žele sa raznim ukusima. Moram brzo da probam svaki. Ovaj žele sa ukusom jabuke, ekstra. A sad ću probati 2 gela istovremeno. Wow, to je predobro. Što? Nema više? Pa dobro. Što? Sve sam pojela? Jo, šteta. Haha, baš si smešna. A ja imam još celu flašu čokoladnog sirupa. Jo, prokletstvo. I ja sam sve pojela. Haha, tako ti treba, Quentin. Dobro, moram ipak probati žele pomfrit. Znam šta da radim s njim. Sad ću ga rastopiti uz pomoć fena. Da, ovo će biti baš dobro. Nisam znao da fen tako može. Quentin, a možeš li mi pozajmiti svoj čokoladni pomfrit? Baš ti hvala. Hoćeš da probaš čokoladni pomfrit zajedno sa voćnim želeom? Vrlo rado. Jao, to je prelepo. Devojke, morate i vi da probate ovo. Baš ti hvala, probat ću. To je zaista ukusno. Ja nikad nisam jela čokoladni pomfrit, a kamoli sa želeom. Wow, dobili ste špagete, cool. Pitam se kakve ja špagete imam. Miriše na čokoladu. Prelepo. Ovo je tako ukusno da želim da pojedem sve odjednom. Drugari, ovo su najbolje špagete koje sam ikad jela. Miley, sva si u čokoladi. Pa dobro, to je baš ukusno. Sophie, sad ti? Dobro, samo ne znam da koristim ove štapiće. To je baš teško. Uspela sam da uhvatim nešto, a... ne, sve je palo. Pa dobro, smislila sam svoj način. Sigurno ću uspeti. Da, odlično. To je divno. Oduševljena sam. Prvi put vidim da Sophie tako jede. Quentin, ovo je tako ukusno da ne mogu drugačije. Quentin, sad si ti na redu. Odlično, ja imam žele špagete. Da, prelepo. Blago meni. Sophie, dok ja jedem, ti možeš da gledaš i da učiš kako treba jesti štapićima. To će ti trebati u životu.
Jo, i ja želim da probam tvoje špagete. Dođi kod mene, moja slatka. Gotovo, ne mogu da odolim. Moram da probam. O, Sofi, šta radiš? Još malo i poljubili bi se. Preslatko.